kaže Omer ibn Zer, zabilježi od njega imam Ahmed u svome dijelu Al-Wara. I drugi, kaže, rekao je, nemojte, kaže, da vas, nemojte da vas zavara to što Allah milostiv prema ljudima, kaže, i što im mnogo prašta i što im daje vremena. Ja, ejuhel insanu, ma garreke bi robikel kerim, o čovječe, šta te je zavelo u pogledu tvoga gospodara milostivog? Šta te je obmanulo? To što je milostiv, to te obmanulo? Pa si nepokoran? Kaže, nemojte da vas zavede to što je Allah i da vas obmane to što je Allah pretjerano milostiv prema vama. Kaže, nemojte, kaže, svoj gnjev. Nemojte, kaže, njegov gnjev na sebe navući, pa će vas, kaže, kazniti. Potom je proučio ajet u kome je uzvišen. Allah kaže, talemma asefuna intaqamna minhum. Kaže, kad su naš gnjev na sebe navukli, kaže, mi smo se njima osvetili. Fa agraknahum ejme'in, pa smo ih svi potopili. Sve ide svojim tokom, dok ne navučeš Allahu srdžbu na sebe. Pa onda uzvišen je Allah kažnjava, kako došlo u hadisu Ebu Musa Lešarija, da je rekao za nepravednika, kaže, inna Allahe le yumni le zalimi, hatta idha ahadahu lem yuflithu. Kaže, Allah daje vremena nepravedniku, kaže, a kad ga ščepa, kaže, neće mu pobići. Potom je proučio ajetu kome uzvišen je Allah, kaže, o kedalike ahdu rabbike idha ahadal kura vahije zalime, inna ahadahu elimun šedid. I tako tvoj gospodar kažnjava kada kažnjava gradove i sela. A njegovo kažnjavanje je bolno. Nema nam spasa i nema nam boljitka nego da se vratimo Allahu i njegovoj vjeri i da je primjeno onako kako se traži. Sve će nam biti što nam je uzvišen, Allah obećao, nikad svoje obećanje nije pronevjerio. Niti je njegova pomoć zakasnila onda kada su je vjernice zaslužile. U protivnom, Allah uzvišeni neće nikome tek tako jednostavno dozvoliti da boravi na zemlji nepokoran njemu, a da ne osjeti gorke plodove te nepokornosti.